Šta sam ja Bogu skrivio? Sunce moje, jesi ti pošao na put? Jesam, što? Onda idi, molim Pa ti, idem, molim a? ti, čuvaj se. Hoću. Srećna ti nova godina. Ajde. Ali ću se vratiti. Alo, Žake, ja sam. Tika bre, kuj će bude? Izvinite, molim vas. Meni treba jedan konjak, gospođa Rajn. Evo, vala i meni. Slušaj me, ženo, okitiste li jelku? Dobro. A pokloni turisti li ispod? Odlično. Slušaj me, ženo, ja i Đoša će malko da se okastimo. Gledaj, sam drobije ne znaje koliko otkucala. Posle ja plaćam. Ćuti bre. Ženo, trošiš mi mobilan. Slušaj me. U Beograd se pojavila neka epidemija. Ludi praci, ženo. Prasići, bre, ludi prasići, boljka. Ej, ne kukaj mi sad, pa ti... Ne smo gi jeli. Neće mi poludimo, Žake, vikam te da ti kažem da će zakasnimo. Aj, čao. Dobar dan. Dobar dan. Pa kako ste? Pa, mnogo loš. Mi bih smo, gospođa, 2 vruće rakije, ako može. A želite pre toga nešto pojesti? Pa, naravno da želimo, ali ja bih hteo pojesti jednu pljeskavicu od 20 komada, Karađorđevu šnicnu, lepinju s kajmak, jednu tepsiju burek, gajbicu jogurt, po mogućstvu jednu pitu zeljanicu. O, i sve to odjedared. Gospođa, on je malko pod šok. Onda mi je hoć šok persa, hoć šok. Ovo ti da kažem da ga ne slušate, baš mnogo je šokirao sve nešto. Mislim, ja bih isto također hteo da izvedem neko pečeno pile i zeo bi i ćevapčić i zeo bi pljeskavicu i vešalicu s kravom i džigericu s kravom bi zeo i pogaču vruću s kajmak i ajvar i ljutenicu, svega te Pa, zeo. Jezuš Marija, ljutenica, ajvar. Jeste, mi smo, gospođe, opljačkali. Jezuš Marija. Jeste, i promrzli smo. Nama su stomaci prazni, ali su mi, gospođe, i džepovi prazni. Jezuš Kristuš. Toj. Mi smo došli u Beograd s najbolju nameru, ali su me, gospođa, poharali do golu kožu na pijac. Ištenem. I ištenem, strašno. Mi smo, gospođa, opljačkani i imamo samo da platimo 2 vruće rakije, ve. O, ištenem. Jeste. Ne mi uzdisaj, bre. Ovo koje je možda i bolje. Za koje je bolje? Sve ono i lošo treba da ostavimo u staru godinu. Od novu godinu možda mi nešto i krene. Kad će nas da krene? Đošo, ovo je sve što imamo. Daj me. Čijeve? Ili moj. Alo! Slušaj, stari. Rešio sam da ti vratim pare. Neću u novi vek da ulazim dužan, tužan, ispljuvan. Alo? Jel me čuješ? Čujem. Za pola sata letim. Nemoj da me kuneš da mi padne avion. Pare te čekaju na portirnici redakcije Jet Set Revija. I samo kaži Lister. Kute. I slušaj, nisam uspeo baš sve da ti prikupim, ali dobit ćeš i ostatak, ne brini. Vidjet ćeš da si se prevario u meni. Nisam baš toliko đubre kao što ti misliš. Ajde, živ bio i srećna ti nova godina. Takođe, sve najlepše želim i ja vama. Kuj to je, bre? Nemam pojma. Kako nemaš pojma, čestitaš mu novu godinu. Pa i on je mene čestao, bato, pa red je. Čekaj, bre, Đošo. 5 minuta tropaš s nekog čoveka i ne znaš ko je zborio s njim. Pa nisam ja zborio, bato. On je zborio, ja sam slušao. Jeste. I kaj govori? Pa govori da sam se prevario u njega. Da on ne je toliko golemo đubre kako što sam ja mislio. Da ga ne kunem više jer će mu padne avion. I da dođem po pare. Kude ja dođeš po pare? Na portirnicu od ovu novinu ko se zvaše Jet Set Review. Jeste.
I ti dobijaš pare, a? Jeste. A koje pare? Pa ove što mi duguje. Pa koje tebe duguje pare? Ne znam. Ti normalno? Ne me bato stvarno kazuje. Dođi, kaže, na portirnicu od Jet Set reviju, samo kaži lister i uzmeš pare. Lister. Sad dalje lister ili je mister, možda budi mister. Mister. Reće da je lister. Čekaj, pa koje mu je to? To je lozinka, bato. Znaš, kao u vojsku na stražu kad se menjaju, pa ti kažeš lister, ovaj kaže mister i vi se prepoznajte, a ja uzmem pare. Izvolite. Ištenem, gospođa, ištenem. Kirem sipa. Važi. Tašik. Prijetno. Vraće, Želite nešto? želim. Da vam pokažem nešto. Šta je to? Ovo je presuda o razvodu mog promašenog braka. Ja sam sada slobodan čovjek. Pa jeste vi to došli mene da prosite ili da popijete nešto? Može. Kafa i viski. U redu. Ajde, Đoša, popij malko rakiju, pa se seti kome si davaja pare nazaj. Na nikoga. Kola nikoga. Pa što ti Ivaj vrća? Ne sam pametan. To je da nesi pametan, to i znam. Ali ti od silno pijenja gubiš memoriju pamćenja. Ajde, polako. Pini još malko rakiju i seti se. Znaš, polagački. Odmotavaš film, malko srkneš, malko odmotavaš. Ajde, idemo. Manje srkaj i više odmotavaj, Đošo. Ajde, jesi li odmotavao? Jesam. I, da čujem. Ja, bato, ostajem kod raniji iskaz. Ko je briskaz? Ovo je neka zebancija. Zebanci. Neko me zavidlava. Đošo, isrkaj tu rakiju, ideš se. Idemo tamo u taj Jack Set. Će muneš glavu kod portire i će kažeš lister. Pa će vidimo. Plati ovde! Bravo, Vestro. Bravo, hvala. Dozvoljate, malo ja. Da, izvolite. Hvala. Izvolite. Hladan vetar poljem piri, dok nad zemlju pada noć. Gorčina mi srce širi, jer od tebe moram poć. Ah, ne idi, na mome srdašcu. Ah, ne idi, ostani tu, moj mili Dragane, na mome srdašcu. Pardon. Vi poranili? Podelio, gdje ti paketiće? Nema problema. Izvolite sedite. Hvala. Ovo vam je šaljiva pošta koju ćete posle podeliti. Izvolite, gospođo Rajna. Šta je sad to? Ugovor. Ugovor? Ako nećete da mi budete supruga, možete da budete konobarica u mom restoranu Mala Švedska. A ja samo da potpišem. Pa da, i da odredite platu. Mislim, 1000 maraka, gore, dole. Nije važno.